Nešto pišti. Oda čuj. U jeboti. Šta pišti? O tu. Šta pišti? Nagni, nagni se, gor, gor. U, probio jepti. U, probio jebo. Čuj, čuj. Čuj, čuj, čuj. Šut. Jes Allaha mi meka. Šut. Jebo vas, ota, sve moj više da te budu zavrati, možda je škola, jebo ti mi koji. Neću. Evo asfalta. Evo ljudi asfalta, evo, evo ga, evo vidi. Evo asfalta. Evo, evo ga, evo ga, vam. Evo jebo ti, vam pokažu. Vam pokažu. Evo, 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 evo je niz asfalta, vidi. Vidi. Gdje je niz? Gdje je niz? Ja volam. Gdje je nize? Mašala, mašala! Je, jesi vidio? Nisam, gdje da vidim? Evo, evo, vam vidio se. Ha? Vidio se. Ne vidi se. Gdje, gdje? E, evo me, vidiš li me? Nije tebe, evo ti moj asfalt, hoće čovjek da vidi. Aha. Hoće čovjek da vidi asfalt. Evo, vidiš li? Gdje, okreni kameru na asfalt. Evo, kreni asfalt, Mirale. Okreni, Mirza. Evo me, evo meni, zi. Nije tebe, evo te, otacu, dijete. Stani. Jebo, ne znam krenit jebo sve. No, evo ga, evo ga, evo. Ti jeba, Mirza, daj vam jebo, te otacki asfalt. Te jebo. Aha, eno kuji. A gdje su Ivićnjaci, gdje su Ivićnjaci? Ma jebem te Ivićnjak, jebo tvoja stranka radila. Ole dokle, vidi, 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 vidi. Otiće ti. Vidi. Ole dol skroz. Kad ćemo... Idi dol malo, idi dol malo, a što to nisi do pozide išu? Da, pazi, ide ovdje, ostaje kraj, sutra mora beton. Joj. Vidi, Rule. Da je skrivo. Da je skrivo. Pogledaj. Pogledaj, Rule. Gledaj. Jebote, pa jači si od Đafića, hljeba. Jebote, pa je za stranka mi radila, jebote, da on. Kad ćemo semafor? Te jebu. Kad ćemo semafor? Sutra sradim semafor, dolam na ulaz. Upuštam i da plaćem placarinu, znaš, Rule, putarinu. Da, otkrijem. Krinder. Putarinu. Pošto je? A? Koliko ulaz? Ulaz sutra kad budeš išao 100 maraka, pošto prvi ti dolazi, znaš. Dobro. Eto. Moraš darovat, moraš darovat. Jebo i notat, probili mi karter meščini. Pa vidio sam ulje. Jes vidio lati? Joj, ali se i ti šaltaš. Ma nekako bude li me probio karter, ja sutra uzmam krampu i probijam njegov karter u Audija. Dignem, ja ću leći pođi i ozvoli udarim krampom. Kako to brzo izdam uju? Oblijesam ga, ja sam propao i ja sam propao, sam moram i dalje. Kako bojimo, si propao? Eto vidimo kako propadaš. Ovo mi je radila, je zna, tvoja stranka mu radila. Yes. Tvoja, tvoja stranka. Dobro, yeah. Dobro su, svaka im čast, svaka ja im čast. Ja sam rekao, ja sam rekao za vas glasao, samo sam morao vam vikat podobijem. Bio sam pod terorom, rekao ja sam za te glasao načelniče. Ja sam tvoj uvijek, čim se kandovao sam bio za tebe. Jesu to one pare što sam te uzajmio? Ja, one što su ti jeba, jeme ti ljudi ovo klošara, traži od njega pare uzajam. Ej, i kaj dobro, ja ga zovem juče čitav dan, oj danas ga zovem, neće da se javi klošara. Ej, nije mi radio telefon, Rule, vidio sam ja da si zvao. Da, ti da tebi zovem za pare, ti si da što ja tebi zovem, nisi mi da pare, morao sam otići. Uzao sam od jednog čovjeka, hvala mu da bude zdrav i živ, pa do nove godine da mu dadem pare, ali da će ja njema kvora do nove godine, uzajmio sam. Jel mu se žena bunila? Čija? Njegova. Od tog čovjeka? Ja. Nije Bogan, ona je rekla, ona je rekla, ona je rekla, žena u mene ošla i donijela pare. Uzeo se od taleta. Jebo te tale, učero ti on, jebo ti tale šupa ti jebu, eto. Daj, dobro. Jebo, te kolar tebu. Kapi, gdje si Rule, selam je. Mujo, selam i tebi, Mujo, učera i Mujo i tebi i meni. Učera li su oni nama boći, jebo, ti nas oba. Zumra, hvala, Zumra. Azmire, Almira. Istijana, hvala, Lion. Hvala, Rule, Jerry boy. Hvala, Crni.
Šta? Evo, ljudi, pogledajte. Ražanj, kaže on danas, Ražanj kao krenu majstorma. De rekao da vidi gdje se ložio vatru. Evo te, pile. Pile i po se okreće. Evo na. Pa zoj! Traj, piladi, bila! Nije čitavo bilo! Nije čitavo bilo! Pa čekaj, idemo da te dam. Nije čitavo bilo, ljudi pojeli. Ljudi pojeli, znaš. Jel nis mogu uzeti jedno drugo čitavo? Čitavo pekambera! Nije, dvoj, nije. Piladi, čitavo! Jedno i pol. Jebim ti, nemoj ba da se sujem, ljubite, brat, nije lam istina. A jeste? Pa pitaj, pitaj Bore, pitaj Bore, šefa, eto on je bio, je kaži koliko je role ispekao, je li jedno i pune dvoje? Nina, ako? Hvala. Hvala Nemanja, ljubite, brat Nemanja. E, Ekreme, znači nemoj mi. Se, hvala, jako moj. Moj Messi, evo mi Messi došao, ljubite, brat, u igru moju. Ja. Pravi ko? Messi, pravi Messi. Gdje s Allahom? Kaj si moj Messi? Kako se njeno ime, čovjek? Selma, gdje si role? Mila, hvala, sredi mi eni za role. Brate, hoću Mila, eto ti Mila Eniza, Eniz je tvoj, nije više niči. Bobo, imaš kakav lonac veliki. Bambi, što će mi? Da svežem kuj polj asfalt. O jebu je otrasno, da li nije prel asfalt? Imaš li kakav? Slan asfalt, sveži je, ima lanac gori, jebo je, sinovi. Moramo noć kakav. Sveži je, podaj ljevo vada, jela crkće, pola dvoj, odvoj piladi kosti, jebo je, sin. Polj asfalt. Nek pojde. Alo, kako dvoj i pol kad je pila i pol? Ja, Semče, ima nam je krivalja, ne ima nam krivalja role. Evo ljudi, nema si, role, svaka ti čast, kako se mogu pretaknuti za... Ko je ovo, ko ovako uradi, ovo je Jerizova stranka radila, Jeriz radio ljudima, ovo je Jeriz radio ljudima pred izbore ljudi, ovo je on radio pred izbore. Dole, ovo je put bratstva i jedinstva. Ja sutra radim do semafor na asfaltu, na ulazu. Čuj. Ja. Eto. Oči je para. Od tvojem. Ajda, hvala. Od tvojem, ono što smo riješili da dadeš, pa sutra trekorav semafor. Nos. E. Dobio sam danas jedan poziv. Ja. Al ozbiljan poziv. Kakav je, ljubite, brat, Davide? Tražilo se samo role da zinim šta ću. Samo nešto da posvjedočim, da kažem da nisam ja, nemoj, ali ja nisam. Stani prvo kad, nemoj da bi nikom svjedočio u krivost, ako je istina svjedoči, ako ne daje Bože šta krivo, ne treba ti više grije na dunjaluku. Ali ja tebi moram spast. Što meni? Pa neke gačeste nađene u kolma. Ja sam rekao da sam ja... Da ga će jebote kola. Da li i ti nisi poturio mi danas? Dok sam ja ošao da uzme dvoje piladi, ostavio sam na parkingu kola. To si ti tako ostavio. Ti si mi spostuj, ti si napravio na mještalju. Evo ko je našao. Evo. Nije. Gdje su on? Dok on zna da ga će. On, Allahom. On, Allahom. Jesi jedi za ti života mi jesi. Nije nikakva bila ženska sa mnom. Ej. Ja danas prolazim kad vidim Pašu. Sam znao, ne bi izlazio iz Paše. Zvao bi viko Borogu vam da mu donese piladi. Hoćeš li mi halalt? Neću ti halalt, ako mi bide žena galama na mene, neće halalt. Sutra će ona saznat, gotov sam. Izi, hvala. Ne, ona već zna. Bosanka, salam i tebi, Bosanka. Aldin. Lavi, hvala role. Sandžak moj, gdje si Sandžak?
Čuješ? A de ti me reci? Oba, role, Sanđak, ljubi te, brat, to nije niko drugi. Znao sam, Alavi, čim je Mirza rekao, evo neći gaći sa ženskim ukolima. Znao sam da je njeni poturio. Znao sam da je njeni, zato što nije niko drugi. Ostila su kola kaj puta parkirana. Najšu hrsuzi vidio. Zvao te, a Bogam, danas nise javio. Posle se javio Mirza. Joj, što laže. Jesam, Alaham. Joj, što laže, pa donio mi valja se. Reko Mirza. Reko Mirza, ima li ražanj, kaj ima Enize, Bogam, ali kaže Pilad, pile i po na ražanj. Ošu, kaj je kupio. Nije pile i po, Alaham, Enize, pa ja ću staj, ba, pile i po, nisam toliki kurcu, ba. Pa dvoj Piladi. Pa kilu ćevapa, pa kilu suđukica, pa uzo krilcadi, role, ljudi su jeli, nisu mogli da pojdu, Alami. Vidio sam. Hvala, ne mogu lopati hvala, da držim. Ahmede. Ona Janik se svrnuo kod tebe, ne zna lopati, ne mre da drži, ona je čupavi. Nemanja. Nije, ba, boli ga udo u stomak, nešto. Boli čovjeka, pa sam ja vadan kupio, ja sam kupio asfalt u kolica, oni su vukle. Pa 20 ljudi i bolan ti dvoje Piladi, pa kako te nije samota? Šest njiha. Eto, pa šta je dvoje Piladi naši s ljudi, Bog? Pa šta je? Moglo je 20 ljudi. Kila ćevapa, kila krilcari, kila suđukica i dvoje Piladi sranja. Pa šta te jebe, da jebe, da usta tebe. Šta znam? Imam jednu sliku, poginut ćeš ljebam. Nemoj da bi mi došao kuda se ne bi ja Bog ne vratio. Nemoj da te vidim u selu mom kamal pred kućom. Nemoj, zaboravi za mu selo. Ješ čuo? Zaboravi za moju adresu. Za moju adresu zaboravi, ljubite, brat. Nemoj da te vidim nikako. Pa nemoj da te vidim polupati kola. Ja ti kola lupam, samo vidim te kola. Da si navirio, najdobro. Nemoj da te Bog ne vrati. Džo mi je poslao sliku sad. Jebem ti klošara, ti jebem, i Džo je klošar koji ti... Pa nema, ba, pa vi ste prave smrdi bube. Vi ste Mirza. Prave smrdi bube. Mirza! Čestu! Deder mu pokaži sliku. Neću postaviti, ne znam ko je. Da ne napravim opet, ne laj. Če, bude li kakva slika, najda, jebaću ti danove. Balkan, hvala role. Rajčuga, hvala, live. E jevo te, žonaj kolač u pizdu. Jebem te, jebem i tebi prika, nek si mi prika. Jebem te, znao sam ja smrdi bubo. Znao sam ja smrdi buba da ćeš ti poslikati, hoćeš skinim gu, jebem te, i tebe i njega, da vas jebim oba. Jebem vas usta, slikajte me, jebem vas ja, te vas jebim. Jebem vas usta, ja bi tu što vidim ti svoju majku, ja mi to tole. Jebem vas oba, vas jebim, eto. Jebem vas smrdi bube, da ćem ko rabi glavu, i tebi jerizu jebo, pa mi... Prešte tuđe žene. Pa ko će sliku? Ja. Brkiću, hvala role. Amedina, hvala role. Znaš ti ko je dobro. Nemoj se prebudala. Sve ti znaš. Hvala Nemanja. Ljubi brat Brkića. Nemanja, hvala. Ami. Pa zašto? Ej, zašto? Zašto i ovako pribijaš u zas? Sam ja sebi kosu počupu, Enize. Jer sam ja same ovdje priđao, jebote, zemlja te jebala. Pa što to briga koga? Jesi vidio mene? Što ćete vi, nemojte, vi nemate prava, nemoj da vas odim da tužim. Tebe ću dva tužit. Budete me ostak je poslali, ja idem u sup da vas tužim. Eto, vidio se, meni dođu. Men dođu da se slike, ja kažem odmakri. Što tu lažiš? A gledao sam ja odmakri tebe. Bako priđeš, lica uz lice ti se slika. Lica uz lice. Što tu lažiš odmakri, nego vidio? Kažeš primakni. Jes vidio ona kada se primakne? Jes vidio ona? Valentini, hvala role. Jes vidio ona kada se primakne, kada sam je za uho ujeo?
Jeste, Valentini car, Karasaki, gdje si? Vidio sam ja, primakla se. O, vidite, primakli se on. Ako se malo nagjela, jedi skroz svoje lice uđe u bajk. Skroz! Ja ću te slikat, ja ću te slikat, ja ću slikat. Objavim tvoj slik. A ne smijem radi organizu osobi ženski, mora me sutra napast. Reće, što ti postavljaš? Ja tu ne smijem nikoga, znaš. Jesam li Mirza, ja bio ikako. Jesam sjedio kod čovjek tamo na traktora, gledao traktore. Jesam gledao, pa dobro, hoće se ljudi da slikaju. A šta je to uzjahala? A šta je to uzjahala? Nije Allahom uđahala, samo se slikala. Nemoj da se kuneš Allahom. Nemoj da vidio se. Samo se slikala. Hoćeš još jedan da vidiš. Nemoj mi više, pokazuje jebote kola da bolje će me. Nemoj me više gleda na Fiberu gori, jebote zvijezda te jeba. Nemoj jebote danovi. Hoćeš li sad da ti sleti? Hoćeš li sad da ti sleti odozgu sedina? Da te zakonu? Pa eto postavim. A ne, kao ta žena ima čovjeka, pa kad čovjek dulja jebe i tebi i meni, što ne treba, pa ti vidi, aj, čovjek je pravu. Čovjek nema, je pravu. Ova nema, ja, ova, ja. Je slobodna. Ova je slobodna. Nije Allahom slobodna. Nije Allahom. Yes. Porodica. Porodica, sve porodice žene, niko se sa mnom nije slikao slobodna. Niko. U što te jebem, jebem te usta. E jebem ja. Jelo voda što je došla na pošatr, posla djete, hajde mama, moće mama da se slika s tobom. Ova me jebe do kraja. Ej, ljudi, dođe djete, viće, hajde mama, meni se kao će mama da se slika s tobom, rekao ja ne smijem. Ja nisam, role skoči, kaj džet je mama. Ja se okrenem, rekao, ako bude dobra, ja odo. Uuu, kad ja se okrenem. Rekao, ja neću. Role ode, role mora ustati. Ti me načeru, ti me načeru. Iđe to doću i ja, jebote zemlja. Ti me načeru, idi role pa ti ja kasnije. Da nismo zajedno. Jesi tako rekao? Ja posle pobjegu. Ja posle pobjegu. Jebo te dijete otac kod se ušu. Jebo. Aj dijete gleda. Hvala mi ga, hvala dijete, role. Dijete jadno gleda. Hvala Halide. Dalene. Vatra role, kako nije vatra, ljubite brat, izgore ću gore nego ovaj asfalt što je izgoreo danas. Lijun. Lijun, hvala role. Joj, šlica sam. Lijun, čekoriti. Čekoriti avio, Lijun, hvala role. Šta smiješ za poslu? Da li mi ga Nina, hvala. Što spustu je moći, mači. Što spustu? Što spava se, što čarkaš, što lepo se spava. Pa nemoj sva jebova sotac, pa sjebo zaradit će skruz. Mire, kaj mi za? Anela, hvala role. Ja mi za napisu kaj poslu sa mami. Jesi plava, hvala Ahmede, hvala, stavi mi ga, hvala role. Mirza, nemoj, Mirza, što slavo mater? Nemoj jebova, sota, dada, la, la, negnim. Inako, ne spam, evo, tri noći boli me jebo, jo, sad će me gore. Ančilik. Sad će me gore zabolja, to će laho. Evo, već počelo me ovdje da stežu plućima. Sad će te boliti ti sad asfalt, legu, boli te čošak. Sad će me gore, ala, me dama pijem ljeko, već puno se nerviram. Brca da me vuču odmah u hitnu, kalesu, kisi sijo. Dok nisi sio. Izi. Hvala ljudi svima, hvala. Šurda mene samo odmah. Šurda mene samo za... Jevo čekolaci, oni medeni. Elize, nemoj ljubim te, poginit će nekog u avli. Nemoj, otkada se maka nahudam asfaltom novijem. Nećeš se nahudati novim asfaltom, upamtiš da sam te rekao. Pusti me da se maka nahudam novijem asfaltom, maka jednu dana. Šta je ovo? Ja kad se zakunim Bogom, da ću pokazati Boga mi hoću. Hajde mala s Bogom, neću više s tobom, uneti se Bogom, pa neću više s tobom, znaš. Pa meni će ne pošalju, ja neću reći koji.
Sveta rođendan i te vizi, Jeleni, Zođa, Jesku i ja. Isti ko ja hoće jeboti njega. Zet, Saudija, 6, 23. Evo što ne znam uzeti. Ko? Eni. Hašime. Hvala, ajde ti. Ti. Hvala, Vole. Uzmeš, e, go, evo Erna. Sad, evo ljudi. Evo ljudi, 1000 ljudi kod mene. Ko tebi ima 2? Ekreme, budeš li rekao? Hvala, Zlotime, Role! Zakunem se pre svima. Odmah napuštam, ulazim, bacam ti lava. Budeš li pravilno rekao kak su uzma abdest? Ma ti lava kada bi bacio, bio bi kameski balan. Da. O, ne valja, hvala, ne valja! Zakljeću se i Allahom i Bogom i svim. Samo reci abdest kak su. Ja tebi više ne vjerujem, u tebe Allah šareno jaje, neću ja, crni, hvala, plotme, hvala. Obraz. Pa jebem ti tvoj obraz, zbog tvog obraza meni mujo iz gore, i zbog tvog obraza meni kombi poskupi na 5000, odeo sad 3000 na 5, rekao sam s tobom više ne da petljam ništa, ništa. Bio je kombi 3000, kad je čovjek vidio sam ga spalio, vidite, ošla su treba, vidite, role 5000. Pravo si rekućeno, ti meni jer iz obojci. No. Evo sad, pa je sad ja kriv. Ja rekao njemu, stio da ti zalijepi sliku, lijepio se ćošak, ono se ušlo sve. Ušlo sve. Ma ne moru. Medena, gdje si medena? Ja sam mislio da će on tebi tu dat džaba. Jas, i ja sam mislio da će reći daj mi koliko hoćeš. Miljana, još hvala. Još da je žuti kombi. Pa žuti jebot on. Žut jebot on, žuta. Te jebo. Pa kako pogodi? Kako pogodi? Kaže Role, gdje tebi? On je kaj 7000 nađi, kaj 2600 godište, pa vidi pošto su. Ja se u to ne razumijem. A zato je... Miljana, hvala, Role. Koliko je te Joe tu klepio pušma? Ja to mi rekao, moraš ga uzeti 3000, da ćeš meni 300 maraka, rekao da ću ti, hoću Allahom. Kad sam rekao, pošto kad, da mi daš 300 maraka, dođeš kod druga te jebem polako. Gdje si mi rekao 300 maraka, niješ 5000, jebote zemlja. Medena, hvala, Role, Džemo, hvala.